Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o tome kako možete da nađete izvod implicitne funkcije. Postoje neke funkcije koje ne bismo mogli da napišemo eksplicitno, odnosno da ih napišemo u obliku y jednako f od x. Stoga će te funkcije, s obzirom da ne mogu ovako da se napišu eksplicitno, da vidimo čemu je jednako x, one će biti zapisivane u obliku da je f od xy jednako 0. Dakle, ne možemo da izdvojimo čemu je jednako y u tim funkcijama. E sad, kad smo imali eksplicitnu funkciju, ona je vrlo lako mogla da se diferencira, dakle, kažemo y' jednako f' od x. Dobra strana implicitnih funkcija jeste što i implicitne funkcije možemo da diferenciramo i to ćemo sada pokazati kroz primjeri gde ćemo nalaziti čemu je jednako dy po dx. Ajmo sada ovdje da se pozabavimo primjerom, kaže koristeći izvod implicitne funkcije nađi dy po dx. Ovdje sada imamo funkciju x na kvadrat plus y na kvadrat jednako 9. Ovdje ćemo sada nalaziti izvod leve i desne strane ove jednakosti. E sad postoji komplikovaniji i matematički pravilni način kako ovo može da se uradi, ali ja ću vam ovo objasniti na najjednostavniji mogući način. Bitno je da se uradi brzo i tačno, a kako smo to dobili, to možemo da ostavimo za neki drugi video materijal gdje ću detaljnije objasniti kako se to radi. Ono što je potrebno ovdje da zapamtite jeste kada imate x-ove da tražite izvod po x. Dakle, ovdje imate x na kvadrat, tražite izvod po x i izvod od x na kvadrat to je 2x plus. Također, kad imate y, ne tražite izvod po y, dakle izvod od y na kvadrat je 2y, ali kod y ćete da dopišete dy po dx, da je jednako, tražimo izvod od 9-ke, 9-ka je broj, odnosno konstanta, i to je jednako 0. Ono što sada želimo ovdje da uradimo jeste da nađemo koliko je dy po dx. Za početak ću ovo 2x da prebacim sa desne strane, dakle imat ćemo da je 2y dy po dx jednako minus 2x. Delimo celu jednačinu sa 2y i levu i desnu stranu i dobit ćemo da je dy po dx jednako minus 2x kroz 2y, odnosno dy po dx je jednako, skratimo dvojku i dvojku i ostane nam da je rezultat minus x kroz y. I ovim smo našli dakle koliko je dy po dx. Nastavljamo sada sa primjerima. Imamo primjer pod b. Također ćemo ovdje diferencirati levu i desnu stranu. Dakle, kao što smo rekli, y na peti, tražimo izvod po y, to će biti 5y na četvrti i dopisujemo dy po dx plus. E sad ovo zna da bude trikovito jer kada imate x i y mi ćemo tražiti izvod po onoj standardnoj formuli za izvod proizvoda. Dakle, tražimo izvod od x puta y plus izvod od y puta x. Dakle, ovdje kada tražimo izvod od x, y ne po znacima navoda tretiramo kao konstantu i obrnuto. Dakle, ovdje ćemo imati izvod od x na kvadrat, to je 2x, prepisujemo y na treći plus prepisujemo x na kvadrat puta, tražimo izvod od y na treći, to je 3y na kvadrat i dopisujemo dy po dx da je jednako izvod od dvojke je jednak nuli jer je dvojka konstanta plus, opet imamo istu situaciju. Izvod od x na kvadrat je 2x, y prepisujemo plus x na kvadrat prepisujemo, tražimo izvod od y. Izvod od y je 1 i dopisujemo dy po dx.
Ono što ćemo sada da uradimo jeste da ćemo sa leve strane da prebacimo sve ove članove koji imaju dy po dx. Dakle, imat ćemo 5y na četvrti dy po dx. Plus, ovo ćemo malo lepše da raspišemo, dakle, to će biti 3x na kvadrat y na kvadrat dy po dx. I ovaj prebacujemo sa leve strane, to će biti minus x na kvadrat dy po dx, da je jednako. Ovo 2xy prepisujemo i prebacujemo ovo plus 2xy na treći sa druge strane, znači ne postaće minus 2xy na treći. I na kraju na levoj strani izvlačimo, dakle, ispred, odnosno iza zagrade ovo dy po dx, dakle, u zagradi ćemo imati 5y na četvrti plus 3x na kvadrat y na kvadrat minus x na kvadrat dy po dx jednako je 2xy minus 2xy na treći, odnosno samo dy po dx će biti jednako razlomačka crta. Gore ćemo imati 2xy minus 2xy na treći kroz 5y na četvrti plus 3x na kvadrat y na kvadrat minus x na kvadrat. I ovim smo rešili i ovaj zadatak. Nastavljamo sa primjerima. Pod c imamo x na treći y na treći plus x kosinus y da je jednako 7. Opet diferenciramo levu i desnu stranu. Dakle, imamo izvod od x na treći je 3x na kvadrat puta y na treći prepisujemo plus x na treći prepisujemo, tražimo izvod od y na treći po y, to će biti 3y na kvadrat i rekli smo da dopisujemo dy po dx plus x puta kosinus y, dakle tražimo izvod od x, to je 1, neću to da pišem, i puta kosinus y. Pa plus x prepisujemo puta izvod od kosinus y, izvod od kosinus y je minus sinus y, zatvaramo zagradu dy dx, da je jednako izvod od sedmice je nula jer je to konstanta. I šta sada imamo? Dakle, ovo ćemo da prebacimo sa desne strane i ovo sa desne strane, a ove što su sa dy kroz dx ćemo malo da preuredimo. Dakle, imat ćemo da je ovaj prvi 3x na treći y na kvadrat dy po dx, ovdje ćemo ovaj plus i minus imati rezultujući znak minus, dakle bit će minus x sinus y dy po dx, da je jednako kada ovo 3x na kvadrat y na treći prebacimo sa desne strane, bit će minus 3x na kvadrat y na treći plus kosinus y, kad prebacimo bit će minus kosinus y. I sada ovdje sa leve strane možemo zajednički da izvučemo dy po dx van zagrade i to će biti jednako ovoj desnoj strani, dakle minus 3x na kvadrat y na treći minus kosinus y i naravno podelimo sa ovom zagradom sa leve strane celu jednačinu i dobit ćemo da je dy po dx jednako minus 3x na kvadrat y na treći minus kosinus y kroz, a dole ćemo imati 3x na treći y na kvadrat minus x sinus y i ovim smo rešili ovaj zadatak. Sljedeći primjer je malo teži. Opet ćemo diferencirati levu i desnu stranu da bismo našli dy po dx. Dakle, tražimo izvod od koren od x plus y, to će biti jednako 1 kroz 2 koren iz x plus y, zato što znamo onu standardnu formulu za izvod. Izvod od koren iz x je 1 kroz 2 koren iz x. Ali ovdje je naravno izvod složene funkcije, pa ćemo morati da tražimo i izvod od ovoga x plus y. Ja ću to staviti u zagradi. Prvo tražimo izvod po x od x plus y.
Kada tražimo izvod od x po x, to će biti jednako 1, a kad tražimo od y, to će biti jednako 0, jer je y konstanta, pa ćemo imati plus, sada tražimo izvod po y, dakle, kada tražimo izvod po y, x nam je konstanta, pa je to jednako 0, i sada tražimo izvod y po y, izvod y je 1, i rekli smo da dopisujemo dy po dx i to je dalje jednako. Sad tražimo izvod od kosinus y na kvadrat. Izvod od kosinusa je minus sinus, dakle bit će minus sinus y na kvadrat, pa tražimo izvod od y na kvadrat. Izvod od y na kvadrat je 2y i naravno dopisujemo ovo dy po dx. To je sada dalje jednako. Ja ću sada da množim sa ovim članovima u zagradi ovaj razlomak. Znači kad sa jedinicom pomnožim 1 kroz 2 koren iz x plus y, dobijem upravo to, dakle 1 kroz 2 koren iz x plus y plus, dobijemo to isto i kad množimo sa dy po dx, samo dakle dopišemo dy po dx. Ovo sada možemo da prebacimo sa leve strane, pa više neće biti minus, nego će biti plus. I malo da ga istransformišem, prvo ću napišem 2y, pa onda ću imati sinus y na kvadrat, dy po dx da je jednako 0. Sada ću ovo da prebacim sa desne strane, a sa leve strane će ostati ova dva člana koji imaju zajedničko dy po dx, pa ćemo da to izvučemo iza zagrade. Evo, u zagradi će ostati iz prvog člana 1 kroz 2 koren iz x plus y plus, a iz drugog člana 2y sinus y na kvadrat. Zatvorimo zagradu dy po dx da je jednako ovo kada prebacimo sa druge strane. Menjamo se znak, postaće minus 1 kroz 2 koren iz x plus y. Sada želim levu stranu malo da uprostim, stavit ću ovdje razlomačku crtu i napisat ću kroz 1 i želim ova dva razlomka da dovedem na zajednički, to ću raditi tako što drugi razlomak pomnožim sa 2 koren iz x plus y i imat ćemo dakle na istoj razlomačkoj crti gore 1 plus, množimo ovu dvojku sa dvojkom, to je 4, y ću da prepišem, onda imamo sad koren iz x plus y i sinus y na kvadrat, a dole ćemo napisati ovaj zajednički, dakle 2 koren iz x plus y, da je dy po dx, da je jednako minus 1 kroz 2 koren iz x plus y. A samo dy po dx će biti jednako, uzmemo pa podelimo, odnosno napišemo ovo kroz ovo, dakle imat ćemo minus 1 kroz 2 koren iz x plus y kroz 1 plus 4y koren iz x plus y sinus y na kvadrat kroz 2 koren iz x plus y. Ovo 2 koren iz xy i koren iz 2 koren iz xy skratimo, ova je unutrašnji, a ovo je spoljašnji, pa ćemo imati da je dy po dx jednako spoljašnji, dakle minus 1, pa će biti gore iznad razlomačke crte, a unutrašnji je 1 plus 4y koren iz xy, x plus y sinus y na kvadrat, i to je rješenje ovog našeg zadatka. Sljedeći zadatak, kotangens od y kroz x jednako x na kvadrat plus y. Opet ovdje diferenciramo levu i desnu stranu. Kada diferenciramo kotangens od y kroz x, dobit ćemo da je to minus 1 kroz sinus na kvadrat od y kroz x i puta diferencirat ćemo y kroz x. Izvod od y po y je 1 puta x, x je dakle konstanta, tretiramo ga kao konstantu i naravno dopisujemo dy po dx. Minus, sada tražimo izvod od x po x, to je 1, nema potrebe da dopisujem tu jedinicu, i puta y. Kroz
x na kvadrat. Dakle, ovdje smo koristili ono pravilo za izvod količnika, da je to izvod prvog puta drugi minus izvod prvog puta prvi kroz drugi na kvadrat. To je sada dalje jednako. Izvod od x na kvadrat je 2x plus izvod od y je 1 i dopisujemo dy po dx, ovo 1 i nema potrebe da se piše. Sad ćemo ovo malo da sredimo. Množit ću sve ovo sa ovim minus 1 kroz sinus na kvadrat od y kroz x. Množit ću prvo sa ovim x dy po dx kroz x na kvadrat. Imaćemo da je to minus, skratimo ovo x i ovo kvadrat i gore će nam ostati dy po dx, pisat ću ga ovdje ovako sa strane, dy po dx. Gore ćemo imati minus 1, a dole će nam ostati ovo 1x, imat ćemo da je to x sinus na kvadrat od y kroz x. Onda množimo sad ovo sa minus y kroz x na kvadrat, ovaj minus i ovaj minus će nam dati plus. Jedinicu kada množimo sa y bit će y, a dole ćemo imati x na kvadrat što množi sinus na kvadrat y kroz x. To je sada dalje jednako, desnu stranu možemo prepišemo, dakle 2x plus dy po dx. E sad, da ovdje ne bismo nešto mnogo komplikovali, mi u matematici imamo kosekans. Kosekans od x nam je zapravo jednako 1 kroz sinus x. Tako da ovo što nam je dole ispod razdomačke crte, mi možemo da pišemo kao kosekans na kvadrat. Ajmo možda tako lakše da prepišemo da se ne bi komplikovao rad zadatka. Dakle, bilo bi minus, ovo se penje gore, postaje kosekans na kvadrat od y kroz x, a dole imamo ovako kroz x, dy po dx, plus, isto ovdje se dešava, dakle imamo y, kosekans na kvadrat od y kroz x, dole imamo x na kvadrat. Ajde da vidimo šta ćemo sa koje strane da prebacujemo. Ništa, prebacivat ćemo ove dy po dx sa jedne strane, a ove sa druge. Dakle, ajde, neka bude tako, jako će se dobiti negativni pravi, pa ćemo posle to da izgubimo te minuseve. Dakle, prebacit ću ovo dy po dx sa leve strane, dakle, bit će minus dy po dx da je jednako 2x. I sad imamo zajedničko ovo i ovo. Minus možemo da izvučemo ispred zagrade. U zagradi će ostati kosekans na kvadrat od y kroz x pa kroz x od prvog plus ostaće 1 od drugog dy po dx da je jednako, a ovdje ćemo imati 2x. Ovo kada prebacimo sa desne strane postaće minus, dakle bit će minus y kosekans na kvadrat y kroz x, pa sve to kroz x na kvadrat. Ajmo sve sada ovo da dovedemo na zajednički, možemo čak i celu jednačinu da pomnožimo sa minus 1, ali to ćemo ajde kasnije uspu, znači svima da promenimo znakove. Ovdje ćemo jedinicu ovu da napišemo kao 1 kroz 1 i da proširimo sa x i dobit ćemo da je to kosekans na kvadrat y kroz x i plus x, pa sve to kroz x, dy po dx, a ovdje se opreću znaci. Pa će ovaj koji je bio negativan postati pozitivan, a ovaj koji je pozitivan bit će negativan, ovdje ću napišem kroz 1, dovodim ih na zajednički, proširujem prvi razlomak sa x na kvadrat, ali pisat ću ga kao drugi, dakle, prvo ću da prepišemo ovo y kosekans na kvadrat y kroz x, pa sve to kroz x na kvadrat, a ovaj kada proširim dobit će se minus 2x na treći. I na kraju ćemo da napišemo da je samo dy po dx jednako ovo kroz ovo, dakle y kosekans
na kvadrat od y kroz x minus 2x na treći kroz x na kvadrat, a ovdje ćemo imati kosekans na kvadrat y kroz x plus x pa kroz x. Možemo i ovdje da namestimo da nam bude x na kvadrat, znači sve ćemo da isproširujemo još sa x. Znači kao da sam ovo i gore i dole razlomak svuda još proširio sa x, da nam dole postane x na kvadrat, ovdje x na kvadrat i ovdje dopišemo x. Zašto? Da bi se jedno unutrašnji x na kvadrat, jedno spoljašnji x na kvadrat skratilo. Ovo nam je sada spoljašnji, ovo je unutrašnji i dobijemo rješenje da je dy po dx jednako y kosekans na kvadrat od y kroz x minus 2x na treći kroz, a ovdje možemo da opravnemo da prvo napišemo x na kvadrat plus x kosekans na kvadrat od y kroz x, da nam malo bude lepše rješenje.